Do sad nisam imao sedam roda dožice. Uvek je to bilo šest. Znači, nikad bolju papriku u plasteniku nisam imao do ove godine. Vidim, mnogo krenulo, nikad nije ovako krenula mlada gora. Jel veruš da može da se sruši plastenik sa našim preparatima? To ja mislim za, eto, od 22. rasađivanje kreće, dobro, standardno. Dobro. Da će da bude iče lične, sad ja neću da pustam vodu pred jednom nedelju dana da malo ga sad. Sad ovo što je bilo polevano sinoć na orošivači, dobro. I to je to. Ili ima vlaga. Ima vlaga, vlagica, da, vidiš. Da, da. Vidiš, nije ono natopljeno da je da se lepi za prst. Za prst, da. Kako bre, pored ekstra. I to je mučen. Nije on non stop dao ima voda. E, to je. To je, pa znam. Danas je to 14. maj 2020. I koliko je paradajza? Pa vidite, eto. Nije to što je on visok, nego što su sve rodne grane lepo raspoređene. Jedino što sam ja rekao Draganu, u startu mi se bio malo izdužio rasad zbog one vremenske prilike što kaže nisu bile za rasađivanje, bili su mrazevi, pa kad sam trebao da rasadim, ja nisam, pa sam odužio jedno 10 dana. Prvi rod je malo višlji, ali pogledajte, jedan, drugi, treći, četvrti, peti, znači šesti, sedam roda, znači tu će da bude na sedmi rod zalomljeno. Malo više forsiramo sad vodu, đubrivo i ekstra. Ja mislim da je ovo, jeste što kažeš ti malo pre, izdužena internodija, prva rodna grana je izdužena, ali sad ovo sve su kraće internodije i popunjava se lepo kako treba. Ja mislim da je da. Super. Počinjem sa berbom, pa tu ja mislim 7. 8. juna bi trebalo za jedno domaći paradajza se pojavi. Da, za jedno 15 dana, uvek tako 7. do 10. Po mome, ja ovako nisam imao zadnji godin. Ja nemam reči. Da. Čekaj, to je ona paprika što smo na snimku gledali, što je... Ona levo, što je bila ona bez tretiranja ekobustera. Dobro. Posle mi nije dalo mira da ostane onaka, ja sam je forsirao non stop. A imam vreme, treći, četvrti dan, ja pomalo sa prskalicu prođem da je ono što kaže okadi. I evo je kakva je bila, evo je sada, što kaže... Jeste bila slabija paprika, nema šta. Ali je, ja mislim da sam malo, da sam je malo u startu posle i pogurao, dao je što kaže jako lepo izgleda i meni delo je zdravo. Pa vidi se, vidite koliko je lis, one, kao ruka. Šta kažeš Dragane? Imamo problema. Katastrofa. Da, ona je dobila tri prskanja. Ali i žbunjuje nekako, pa. Mi je gore kao žbun. Ide lepo, mislim. Pa vidi, vidi ovo, vidi, to je ono crna, brate mili. Pa zivcena. Pole, kada otvoriš pa, tačno, ti tačno će vidiš da tu će da bude katastrofa, pa ima... pole. Nije samo ja, svi kuće što kaže smo prezadovoljni, što kaže sad, što kaže kreće sezona. Sa ovom kombinacijom, da, u stvari, da, sa eco boosterima, frizom. Da. I komplet sa Draganovom, što kaže... Tehnologijom. Da, baš tako. Evo. A? A to za izvoz ili šta je? Evo da ne uzmemo odmah veliki, nego ovaj... Srednji. Pogledaj ga. Popunio. A? Da li može vidiš ovo, gledaj, odakle je žila, vidi koliko. To kad se pikiralo. Kad je pikiran. Mm. Vidiš odakle je žila. Šta kažeš? Koliko strči. A? Neću pričati. Kad je bilo u kontejneru. Vidiš?
Vidi, počeo da odvaja... Pa nema, to sad, sad ide sve na ovu papriku što rasađujemo u, u polju. Gde su leje. Pa samo ti ne pametno. Gde su leje. Aha. Tu, u ovaj, sve što bilo isto leje, popunjavam tu. Sve to popunjavam. Ti 3000 komada. Nema ni sve da staje džabe. Ovde sam ga zalomio, on, on cepa i dalje. Da, da. Vidiš, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Da. Znači do, ta, do sad nisam imao 7 roda do žice. Uvek je to bilo 6. Misliš u ovo doba? Da, da završim. Ne, sad već, aha, razumeš, sad već ima 6. Znači ja mogu ladno da pustim 8. Rod. A do, nikad nisam imao do žice. Čekaj, koji danas datum? 28. da. 28. maj 2020. Tu su zakaštili bumbari. Jeste. A zamisli da, da... Da je krenulo kako treba da ide odozdo. A ko zna zašto je bilo to dobro na takav način što se... To... Pa onda bi bio problem stvarno da se podupri. Znaš, po, vidi se koji je paradajz zakasnio, sad ću ti pokažem. Evo ti ovaj možda je zakasnio. Toliko izbacio, dobro, razumeš? Znam, tako se formiralo. Da, tako se formiralo. Da. Ali mada i ovo, ja sam, razumeš, sa ti 8 roda ja ću da ne dogumestim ovi 6. Dobro, imam još, ne brinite. 2 kile sam išao na 50. Dao sam. Dao sam. Kad ću kažem drugo. A, mnogo je dobro što smo mnogo krenuli da radimo mnogo rano kalcijum. Pogledaj, sad sve što ide, stvarno je, ajde ne kažem što je moje, a stvarno je, stvarno ide lepo, ima, ima potencijala. Kad se vidi sad da će ona da, da ima, što kaže, krupne plodove, razumeš? Da, vidi se da ste. Mislim, strašno. I obukla, vidiš kako opet kad pogledaš sa strane red, sve je sklopila. Da, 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 da. Ali ja ovde koliko znam i koliko sam ja ispratio ovde i one od rasade sve, ovde praktično u ovoj paprici je primenjeno i Eco Booster 1, i Eco Freeze, i Eco Booster 2, i Max će, Maxi, i kalcium. Ne, Max smo već radili. Da, a i na kraju će biti ono, i zna, i on već negde gde smo primili i kalcium, oko čvrstoće ploda da ne dođe u držav. Kalciju sam isto radio. E, znači pratično si pri... I te kombinacije ono Vital sa... Sve, uradio sam i Vital, da. Prošli da. Put je i Vital rađen i dvojka, dvojka u nju je puštano, hajde sada ne preteram, ali jedno tri puštanja i jedno tri prskanja išlo je sa, sa, sa dvojkom. Da, da, da. Znači... No... Sa Eco Boosterom 2. Da, dvojka. Da, da. Sa Eco Boosterom. Ali je, eto, super. Sad večeras ide ponovo prskanje i opet ide dvojka Eco Booster, da. Isto i njega stavljam. Znači na, na hektar i po te paprike idem negde oko 4, 4,5 kako kad stavim, 4 litra, kako, kako imam. Donese Dragan paket i onda kako mi dođe zadnje prskanje ili polevanje, koliko mi ostane flaše, ja to natrpam u bure i izgruvam. Tera više paprike i vidiš da je ravna, ona nije... Ali opet ravna. Ravna. Opet nema, ravna. Nema da... Nema. Krive. Krive godine nema krive. I u plastenik? Je, a jesmo radili. Kalcijum. Da. I to u plasteniku dva puta, a ovde jedan put, ali s jačom dozom sam... Koju činu? Da. Ja na moju ruku sam... Dobro. Ali, znači, to je ono što je bitno. Sve opet pratimo. Godina kao godina i svaka priča za sebe. Jeste. I onda radimo... Šta se dešava?
I mnogo je bolje što smo krenuli mnogo ranije kalcijum da radimo, ranije. Ne samo kod tebe. Da. I Drenovac i Ratare i Gornji Katun. Pa mi smo kalcijum radili, Dragane, kad je bila ova paprika još ono cvet i malo pupuljak. Malo pupuljak. Mi smo tad radili, a ja kalcijum znaš kad radim? Ja radim kad ti je paprika, brate, ovako, da ili tipa ovako, ja tad radim kalcijum. Samo ti pokažem, ovdje smo sinoć brali, evo vidi se paprika od, popadala. A šta ste brali? A šta ste brali? Brali papriku, života mi. Šta ste brali? Pa ne, a meni uopće ne liči. Taj i ovaj ovdje plastenik smo brali sinoć. Majke. Neko vam mora da nas tuži za autorsko pravo. Pogledaj ti koliko to pobuda. Ja ti još opet ja kažem sve to. Moraš da dođeš, znači jesi nas, kad bude bilo, da vidiš, to će da bude lom. Tu će bude lom. Brano, to gore, nije dole, vidiš. Aha. Znači, nikad bolju papriku u plasteniku nisam imao do ove godine. Znači, to otvoreno kažem, nema... To i prvo kupci vide da je kvalitet na nivou, nema šta. Vidi, pogledaj, ona se oklopila cijela gore. To sve izlazi do novembra, znači do... Pa prošle godine sam brao... Čekaj, ti papriku već koju turu bereš? Šesta tura je brana zadnji put. Tako, peta, šesta. U jedan plastenik, u neko srednje branje, ne prvo branje, drugo. Kaži ga, to je bilo treće, baš ono, ekspanzija jaka. Ja sam brao negdje oko 30 i nešto kutije, ne znam nija. Po plasteniku. Po plasteniku. Ima 1, 2, 3, 4, pa imaš 14 tu ovi mali. 14. Ide na samoj vodi, znači nisam smeo, znači toliko se mi ja forsirao, gas sam joj davao od samog starta. E, sad sam stao. Bilo me strah, vidim mnogo krenulo, nikad nije ovako krenula mlada gore. Pogledaj, to lepota živa, majke. Vidi, to se okitila na jedno stablo ovo. Bo strahota je. Ali pazi, ali svugde je to. Pazi, a to nije još za jesen, ovo nije za jesen. Ne, to je za 10 dana. To, da, to ide već. Razumeš, za jesen tek će da pričamo, znači to ti ja garantujem. A, el sad veruješ one priče o rušenju plastenika? Verujem. Ne, ozbiljno te pitam, pa, jel veruješ da može da se sruši plastenik sa našim preparatima? Ovo je praćeno, ali evo, znači imam radnici tu što rade, oni su, pa šta, evo Svetu, vidiš ovaj koc? Da. E, tu, šta bre kutija? Ovdje nabereš kutiju i ostane ti za pola kantu još jače kante. Ti samo je razgrneš kad bereš to ovdje. Pogledaj šta je to kidano. Vidiš šta je to kidano, brate Mijena. Pogledaj, to je sve kidano. Da, to je već skidani plodovi. Da. Sve što ono ja nisam radio godinama, mislim godinama. Sad smo uradili lepo na tenani, domaćinski. I nismo ništa fulali, što kaže, sve. Sve odradimo kako treba, da. Po PS-u. Ono što biljka traži, to je dobila. Da. Pogledaj, ovo grejate da uhvati dole, pogledaj. Ma nije to ništa. Ba, jeste, ali to ona se istupila od ozgo pala. Nije potpisano. E, ali ovo je strašno. Čekaj, kuću sa druge strane. A možda, vidi lako. Vidiš. Pogledaj. Lele.